rekla, majke mi, Janko obećava 50.000 evra prevarom koju reklamira. Pa to je kao ja, jebote, što obećavam 1.000 evra ko uđe na, u klip prvi, brate. I ja reklamiram neku prevaru, realno. Koji drugi youtuberi sa preko 2 miliona subscribera su deo prevare vredne par miliona evra. Pa kupite vi 5 i ovo potrebe godinu dana, vi ste za godinu dana zaradili 50.000 dolara. Kako? Sve ćemo objasniti. A, piramidalna šema. Jete kako mrzim ljudi koji reklamiraju piramidalnu šemu. Ja nikad nisam reklamirao piramidalnu šemu. Sad ovu budalu. Znači ove budale su mi najgore, brate. A stvarno, ja nisam realno nikad reklamirao, ja nisam imao pojma da ono piramidalna šema što sam okočio. Ja sam nubara. Nemam pojma, brate. 5.000 eura mesečno. I rekao sam, jebiga, glup sam ispao, izvinite, molim vas, ja vas volim. Bez ikakvog znanja i ulaganja. Kad vam ovo neko kaže, znajte, brate. Čekaj, kako da podesim ja da... Evo, ovde ovako i stavit ćemo oba ovako, ajde. Znate da je taj lik debil. Čekaj, moram da se pomerim negde. A, Marija, što si se stavio, brate, gde se ja stavljam, jebate, koji ti kurec? Koji ti kaurec? Sad, zanimljivo da Janko sve ovo govori, iako je pre samo 6 mjeseci govorio ovo. Ako kupite vi 5 i ovo potrebe godinu dana, vi ste za godinu dana zaradili 50.000 dolara. Preno 5 mjeseci. Kaže, nisi kapirajmo iz početka. Ako kupite vi 5 i ovo potrebe godinu dana, vi ste za godinu dana zaradili 50.000 dolara. Kako? Sve ću vam objasniti, ti si moj klip zato što je Janko danas izbacio ovo. Slušajte sad ovu budalu. Znači, ove budale su mi najgore, brate. Tiš 2 do 5.000 eura mjesečno na internetu, bez ikakvog znanja i ulaganja. Kad vam ovo neko kaže, znajte, brate, da je taj lik debil. E sad, zanimljivo da Janko sve ovo govori, iako je samo... A tera, izbužio ga Janko, majke mi. 6 mjeseci govori ovo. Ako kupite vi 5 i ovo potrebe godinu dana, vi ste za godinu dana zaradili 50.000 dolara. Preno 5 mjeseci, Janko i godmana drugih youtubera ispromovali sam tu neku piramidalnu šemu, u kojoj sam ja napravio klip dok se sve to dešavalo. Ja taj klip nisam izbacio zato što u trenutku kad sam ja završio, par sati nakon toga se sve to srušilo, kao što sam predvideo. Jedno bio sam u fazonu pa skaza završio, par sati nakon toga se sve... Pukla aplikacija Grapefruit Media, mnogi ostali bez novca. Čudo jebote! Čudo majke mi, brate, ovo nisam očekivao! To srušilo, kao što sam predvideo. Jedno bio sam u fazonu pa sad nema pojenta da izbacujem kad je već sve prošlo. Vidi, ako slušate te budale, možete samo da završite ili u zatvoru. Ne, slušajte Janka koji će vam objasni kako, samo malom investicijom vašom, od ne znam, 100-200 hiljadu evra, vi možete da radite 50 puta više. Kao ne treba ići u školu, pa čega će ta deca sutra da žive, čoveče? Kao kao napravit će, kao svako dete će napraviti neki biznis, oće, ovo oće, brate. I onda ovaj lik koji stvarno objašnjava neki biznis, možda imam program, ne znam, ali meni deluje kao legit biznis. On je u fazonu, glupane. Tebra, a Janko mi je presušao, brate, u fazonu. Janko se mnogo ozbiljio, brate, ono, dobar je, kako zove, Janko, ali se mnogo ozbiljio, ne znam zašto, brate, daj ono, opusti se, bure, zajebaj se. Relax, man. Ali mnogo se ozbiljio, previše sve kao Kupite 50.000 dolara godišnje lajkujući Facebook postoje. I da lajkujete stranicu, ako kupite vi 5 i ovo potrebe godinu dana, vi ste za godinu dana zaradili 50.000 dolara. To je dobar biznis, bato, ja bi to uradio, uzem vi 5 za godinu dana, 50 soma. Realno. Da to odbrani malo, brate, Kubitik je bio baš dobro uređena šema i nije se moglo znati da će ispasti piramida. Nije moglo, brate, stvarno nisam zna, pa nikad ne bih to okačio. Evo ja vam se kunem. Evo, kunem se u sve što imam. U sve što imam, brate, da izgubim sutra sve i kanal i Instagram da mi ne vrate i sve pare koje imam da izgubim ako sam znao da je ovo piramidalna šema. Gde sam bre znao, nisi ovo pojma, brate, ono rekli mi ljudi, veruj mi, dobra priča, ko je bi ga, ono, verujem tim ljudima, kao ono, jebi ga, ispao sam glup. Ali jebi ga, čovjek uči dok je mlad. Čovjek uči dok je mlad. Deca su i ovako poludala, a kad čuju ove budale, još više će da polude. Koje, brate, vreme došlo da Janko priča kako su deca poludala? Mislim, ono, brate, snima, idi vrišti po Parizu. Ozbiljno! Znači, ja, brate, ozbiljio se Janko. Evo ga, prsutina, buret. A nekako mu ne ide, brate, ne možeš da budeš ozbiljan i da se sprdaš. Ja nisam ozbiljan, si dalje zajebavan 200. Al sam glava ipo, buret! Ima se praviš pametan, nije to tvoj ono... Te kako? Evo, tu od 200 pravo malo. 3000. Nije to tvoj realno, brate moj. Realno, Mario je youtuber koji živi od toga da se pravi pametan. Realno. A, kako zove, ozbiljne teme... Mislim, nema pravi pametan, oni, da kažemo, jesu pametni, realno ne znamo, možda samo dobro nauče to što treba da urade u klipu, ali vidi se da su inteligentni, zar ne?
ali kako se zove, ne može neko sad da glumi da je pametan, a do juče, razumeš, govori, no, mislim i dalje. To je isto kao da ja sad uzem da vam objašnjavam, brate, o istoriji. Znaš, ono, ja izbacio klip sa Čodom, brate, ono, istorijski. Ljudi, ja ne mogu da verujem, ja ne mogu da verujem šta ljudi plasiraju na ovom internetu, brate. Kako može Janko ovo da izisti, da mu ispadne iz usta i da bude u fazonu? Pazi, Janko je u ovom scenariju moralna gromada. Čovjek koji izbacuje najsmećarskije stvari koje sam imao život, mnogo me pogodilo emocijno. Iz Jankovih usta izlazi rečenica, ja ne mogu da verujem šta ljudi plasiraju na ovom internetu. Znači, Janko zauzima tu poziciju. Znači, veliki... Jeste! Bukvalno, morat! Da glume, ono, prostitutke u Domira Penkovima i varaš. Ja ne hitam Janka, da se razove ovo, nego je smešno, morat. Stvarno ga je uhvatio onako na delu, brad. Ovakve motivatore nemojte slušati, idete u školu, učite školu, nemojte... Ovakve motivatore nemojte slušati, uđite na Jankov link, koji je sad izbrisao, jebiga, ne može sad doći zato što je propala prevara, pare su uzete. Ali da se setili pre 6 meseci, to ste mogli da uradite. Kako je prošlo par meseci od toga, bio sam u fazonu, brate, neko ko je ono ovca, bit će ovca i bit će prevara. Ali ti sramom realno možeš youtubere da... Izvinite ljudi, moram da ekvipujem naočare. Nije što ne vidim, nego mi se umaraju oči, razumete? A kad mi se umore oči, postoji šansa da odu ovako, razumeš? Da budem razorok, kao ptica. Ne, pa gledajte, ovo što kažu ljudi, Mario je najbolji youtuber, on je dobar youtuber i to, ali ono što je činjenica jeste da mnogo vremena posvećuje videima i to nije ništa loše, nemojte pogrešno me razumete. Ali i specifičan mu je sadržaj, sadržaj mu je vrlo specifičan za ono, određenu publiku. Tako da Mario generalno ni ne pokušava da dopre do... Jebote šta radim. Svako ko snima pokušava da dopre do što veće publike, zar ne? To je logično. I on pokušava da dopre do što veće publike, ali opet da kažeš gađa neku specifičnu publiku, ja te lapljujem i zapljuvavam naočare, gađa specifičnu publiku i to je potpuno okej. I zato mu je ovakav stil videa. Puno vremena treba si zeditoje, puno treba vremena smisliti sadržaj i to, razumeš? Se ne treba smisliti, nije ovo nesmišlja, ja mislim on iskreno. On, možda su mu neke fore smišljene pre, ali dosta se vidi da je ono spontano. Jer ponekad se tačno vidi da ne zna šta da kaže, pa se kaže nešto ono nesmešno. Ali to su i meni dešava i svakome se desi kada freestyluješ, jebi ga. Ako ne napišeš ceo klip od početka do kraja, vrlo vjerojatno ćeš reći nešto je nesmešno, ali je okej, ono, uklapa se u klip, tako da ćeš da ostaviš. Znaš, da smanjiš koliko su želji da rade tako nešto, kapirate? Tako da vam sad puštam klip od pre par meseci o jednoj od najvećih prevara koji se desila na domaćem YouTube. Užete. Na vrlo lagan način da zaradite pare. Očigledno je jako lako da se dobiju pare. A na čelu ovog kartela je niko drugi do... Je 4110 dolara mesečno. Ali generalno ove piramidalne šeme, realno, sad znaju, Janko nije reklamirao jednu piramidalnu šemu, nego više njih. I realno ti znaš šta je piramidalna šema i znaš šta će te desiti, meni su došli skoro, neću da imenujem ko, čak je... Nije, ne mogu kažem poznata ličnost, ali znate, kako zove, neki znaju tu osobu i sarađivaju sa nekim našim ovim domaćim na sceni. I kako zove, došao mi ono sa pričom o piramidalnoj šemi, ja kažem, brate, ali to je piramidalna šema. Kao, ne, ali brate, mi nakupimo milione ovo ono i onda kao uzemo i zidamo. Ja kao, buraz, neka hvala, ja ću zaradim pare pa ću zidam ako hoću zidam. A ne da uzimam pare od ljudi, buraz, da kradem, jebote, ono. Nekad s piramidalno šema nego ponzi šema. Dobro, isto sranje drugo odpakovanje, buraz, what the fuck! Šalim se, nije na čelu, ali promoviš. Verujte meni, ja uzimam 130 eura svakog dana na ništa. 130 eura svakog dana? Ko je ovaj veš, ovaj Lukoni? Pa dobro, njega boli kurac, on nema neku publiku, tako da i ono, reklamira to i šište mu jaja, treba zaradi neke pare. Ne opravdavam, ali realno njega boli kurac, on nema šta da izgubi time što reklamira. Janko i neki poznatiji ljudi, one imaju, realno. Na ništa. Kako ovo funkcioniše? Ako imate nekoga... Pod jedan, ne funkcioniše na ništa, nego ni na šta.
Sad ću vam objasniti šta je piramidalna šema ukratko, vi koji ste tu, znači brzo ću kažem. Znači to je fora, kako se zove, imaš, da kažeš, aplikaciju, koja te plaća, ti uložiš 1000 i ona te plaća dnevno, mesečno te plaća 100 evra, ili 200 evra te plaća mesečno. I ti, znači, kroz 5 meseci si vratio 1000 evra i onda narednih, narednih, kako se zove, što sam zabao, 7 meseci u toj godini dobijaš još 200 evra, znači zaradio si 2200. 2200 evra. A kako to funkcioniše? Svi ljudi ubacuju pare, ubacuju pare, ubacuju pare i čekaju da im se kroz godinu dana vrati. I to na početku svake piramidalne šeme i pozi šeme, kako god hoćete, radi. Ja ubacim 1000 evra, meni se vrati 1000, ja krenem da zarađujem preko toga. Ali u jednom trenutku će ljudi da nakupe toliko para će da uđe u tu aplikaciju, znači 100.000 ljudi će ubaciti, od tih 100.000 možda je 10.000 izvuklo pare, ostalih 90.000 koji su bacili pare nisu još dobili, nije prošlo godinu dana kad su bacili pare, nisu još dobili pare nazad, i čovjek koji napravi aplikaciju kaže bap, i seče, kaže nema više para, i sve te pare koje ste vi ubacili, on uzme za sebe, a vi nikad ne vidite pare svoje. I to je otprilike piramidalna šema, recimo. To je nešto ukratko, imaš milion različitih nekih načina, kako se zove, opcija za to, tipa ono, lajkuješ slike pa dobijaš pare, ali ako hoćeš više da zaradiš, moraš da platiš, i onda ti platiš i posle 5 meseci pukne to, ovaj uzme pare koje je napravio, nestane, i to je jebiga, to je krivični prekršaj, za to ljudi leže u zatvoru, ali zato ono da im nakupe milioni i onda nestanu, jebiga. Znači ubaciš pare, postoji šansa da ćeš ti vidjeti pare, ali ljudi, vrlo je mala šansa da će te ubosti period kad je tek krenula Ponzi šema, kada ljudi tek skupljaju pare. Tako da nikad kad vidite ovako neku šemu, nemojte ubacujete pare. To je jednostavno ono, bolje da obrćete bonanzu na Rollbit kod baka. Ko vam je poslao ovaj link, šaljite moj video. Ali kako se zarađuje 130 evra dnevno? Ništa, brat, ništa. Aplikacija koja vas plaća da lajkujete i da lajkujete stranicu. Izgušio ga malo luksa. Lajkovanje, Facebook objave. Lajkuješ YouTube. I ovaj lik ono postoji, evo ti. Followujete na društvenim mrežama. Lajkovanje. I ovaj. Kako se više on zove? On je sa onim imperatorom je bio dobar. On je... On dobre pesme imao, njega sam video jednom kod Bogije. Solidno repove. Kako se zove veše? Gibros, bravo. Facebook objave, lajk. Gibros Imperator FX ekipa, idemo, ratatatata. Čuješ YouTube klipove i Facebook objave, znači deluje baš lako. I posle te mama smara kao, nemoj da si toliko na telefonu. A ti kupio stan lajkujući Jankov Gold Digger Prank. Bukvalno. Kevone seri, ono. Kevone seri, bre, viš da pravim pare dok lajkujem. To je iza nje i koliko pare u opticiju. Naravno, nije pravila zbog lajkova, nego zbog novca koji morate da uložite da bi mogli da lajkujete. A da ne govorimo o 3000 dolara. 3000 dolara. 3000 dolara. Gdje mjesečno možete da zaradite 4140 dolara. 4140 dolara. 4140 dolara mjesečno. Tako što lajkujem Facebook objeve. Svi ovi youtuberi ponadaju iste stvari. Ovo je baš nerealni skam, buraz. Uložen 3000, pa ja bi prvi došao i uložio 3000 da dobijem 4000 sutra. A prođe mjesec dana, bato, ja ne vidim te pare, alo! Ne hili, ne. 2021. godine baka proziva vojažer, pomožeš i kocka, 2022. baka kocka. Jebi ga, bato, život me naterao, znate, ono, otkazali mi svi sponzori zbog Mitrovića, moram nekoga zaradim pare. Šta da radim, sorry guys, Ne ponosim se tim, ali sam se navukao na kocku. I on sam rekao, ajde spojim lepo i korisno. Neko platio da... Ti čulica Jones, bre! ...da su sami uložili pare i sada navode fanove na prevaru, da bi povratili svoju investiciju. Najverovatnije oba, pošto kao da im je neko zapisao šta treba da kaže. Nije, brate, nisu oni uložili svoje pare tu, buraz, nego reklamiraju za fiksno ono koliko su im dali. Koga zanima zarada, nije nikakva prevara, Ronald Storm nikad ne bi prihvatio sponzorstvo od nekih drugih youtuberi, mogli ste da vidite, verovatno, koji su izbacili ovako klipu. Ovo mi uliva poverenje, znaš da priča istinu kada rečenicu od 10 reči za 4 sekunde 4 puta iz preseca, da bi mogo da je stavio klip. To mi je... Isi koja rečenicu laže, ne slušajte Marija ništa. Deluje mi kao da je sigurno ono što govori. Znači, prosto jednostavno, youtuberi, influenceri ne bi prihvatili nešto što je prevarano. A nije, Vojaž promovi se iz istih grada, Vojaž promovi se o kocku jer ga boli kurac, buraz, i eto, nikomu nikad nije zamerio što reklamirao kocku.
Eto, šta ćeš. Ali, ono, svi pevači će rekomendirati kocku, ono, bukvalno otvorite Instagram i svaki pevač ima sliku Meridian majici, tipa, ono, nešto tako. YouTuber i influenceri ne bi prihvatili nešto što je prevara. Ko ne zna? Ko je to? Prosto jednostavno, YouTuber i influenceri ne bi prihvatili nešto što je prevara. Kakva laž, burad! YouTuberi najveći prevaranti, majke mi. To je prevara. Ja sam dobar. Koje ti influencere znaš, ali realno je da treba ih uzići na neki nivo sveca. Ja sam razmišljao da mi Svet i Janko bude porodična slava. Znači, YouTuberi i influenceri ne bi prihvatili nešto što je prevara. Misliš, kao što ti sad radiš. Mislim, reši. Ako kupite VIP 5 i ovo potrebe godinu dana, vi ste za godinu dana zaradili 50.000 dolara. Meni ovo zvuči realno. Biznis, biznis. 3.000 evra i da ti se za godinu dana vrati 50.000. Ovo je sasvim realno. Ne. E da, ako sada želite da osvojite nešto, ne baš 50.000 evra kao Jankovom klipu, ali bonus klip, klip koji je davno izbrisan sa kanala, koji su dušmani copyright strajkovali, ova sam sataniste, pratite se na moju mailing listu u opisu, ako ikad budem pravio bilo što uživo, jebem te usta, Beri! Bolje si to dao, brate, na Rollbit kod Maka, brate, a hvala, ne bih te, brat, hladio za 25 evra. Hvala, brate! Evo da vidimo da je moj brat dao pare, gledaj ovo, gledaj ovo. Odradio nas sa priču, brate, odradio sam emoć. Tak je, hvala, brate! Dan je nastup, Isto ovo uživo, samo što gledamo su lokice, a ne ovako preko digitale. Prvo će znati ljudi na Patreonu, membershipu, newsletteru i onda ova ostava. Ništa nije dalo u životu, zato ih manje volim. Ali da, unesite mail... Hvala Bogu, što bi volio ljude koji ti ne daju ništa. Bila je posvećen razotkrivanju influencerskih prevara. I bukvalno ne stiže da povoduje koliko velik broj influencera vara svoje fanove. Zašto? Zato što je ovako. Znači svaki dan kada ja ne promovišem prevaru, vi treba da mi ljubite tabane. Ovo do sada nisam video kod nas, izgleda... Sad ga je malo slomio i sakara! ...da tek počinje, tako da ćemo zajedno pokušati sramom da ih sasečemo u korenu. ...s koji su štedili, ulažete na svoju odgovornost... I opet ide ponavljanje. Upozorenje prije početka klipa... Pre početka klipa, pre početka jedno veliko upozorenje... Wow! Skidam kap ovim dobrim youtuberima na upozorenje. Evo je klasična taktika koju koristi američki programaci da bi se više... Ooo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 o
mi buraz! Šta je, brate, za tebe 300 euro na Robitu? Ništa. Legalne odgovornosti i da bi sprečili tužbu. Neko im je rekao da ovo obavezno izgovore. Kao, nije finansijski savjet, ali ponavljam 7 minuta da svaki dan štampam 130 evra iz vazduha. Ja zarađu 130 eura svaki dan. Account imam 10 dana, zaradio sam skoro 1400 dolara. Podigao sam već, evo vidite, 144 dolara. To nije finansijski savjet, vi radite što ću... Bravo, bravo! Ja štampam pare ovde. Glupane! Znaš, nikad ne objasne kako prave pare, a isto ponavljaju. Suština ovog sajta ljudi jeste da je sve nerealno, kako se zarađuje, došlo neko digitalno vreme. Dolazi neko čudno vrijeme, digitalno... Idemo u Dubaj, idemo u Dubaj! Ooooo! Pozdrav 22! Evo ti nokovi kad ti Instagram vrati, presedim se, kod ko živite vrati. Ma kakvi, brate? Ja sam otišao, wow, kurac! Samo kocka, samo gamble, brate, samo bonanza! Šta je sa zvukom, ljudi? Šta se dešava sa zvukom? Ne razumem. Ljudi, samo bonanza! Šta bre? Čekaj, jebot. Jebote! Sad je dobro, to je to, izvinite, molim vas, pa jebote, nešto mi se obez poremetio. Bomba! Hvala, brate, za 50 eura, volim te, hoću da bacim jednu bonanzu za 50 eura, ja ljubite, brat! Si je sve više, okej, okay, digitalno vreme, ali odakle pare? Odakle pare? To nešto digitalno, znaš, čutno, mnogo je to, to se nešto, ne, ne, ne. O, kao radi Holmes, no, no. Kapiram ja, nego, ko isplaćuje te pare? Digitalno, znaš, ja ti tu i digitalno, E, sad ga je slomio. Znaš, ono, ništa kao da prizivaju kišu, niko ne zna kako funkcioniše. Kao moja baba kad vidi iPhone, kao, što ti je tehnologija tu? Tako da ću ja umjesto njih da vam objasnim kako funkcioniše. Sad, ja sam htio da kažem da varaju svoje fanove, ali ne moram.
reći vam on. Zato što je ovo klasična piramida. Zato što se zasniva na toj piramidalnoj šemi. Ja iskreno mislim da je ovo piramidalna šema. Ja iskreno mislim da je caka u ovome svemu da je ovo zapravo piramida. Zasko je ne znam. Jebote. Kao da su zajedno se dogovorili da snime ove klipove. Znate, piramidalna šema je jedna od najčešćih prevara ikad. Da postoji mali rizik jer se ne zna dokad će trajati ova aplikacija. Oni bukvalno kažu jebote da reklamiraju piramidalnu šemu, pa ovo su doktori, kunevam se. Zato što se zasniva na toj piramidalnoj šemi. Da postoji idem mali. U Dubaj, a dokle, uraz! Zašto nisam otvorio restoran? A, restoran se otvara 3. decembra! 5 lokala u Beogradu, 5 lokacija! Moćete da poručite odakle god hoćete najbolje meso u gradu, ako ne šire. Rizik? Ah, ta piramidalna šema s malo rizika. Drugo nije piramida, nego ponzi šema, ali nije ni bitno. Na njihovom Telegramu, koji ima 4000 članova, svi isto kapiraju da nešto nije u redu, da je neka prevara u pitanju. Ali Mario, ako ljudi svesno ulaze, zašto je to loše? Kada uđeš u grupu i investiraš pare, tvoj cilj je da dovedeš što više ljudi ispod tebe koji će uložiti svoje pare. Jer si sada ti na gubitku. Trebaju ti novi ljudi da bi vratio uloženo. Kada ovo youtuber iz dobrobiti duše. I sad, kada dovedu te nove ljude, trošak se prebacio na njih. 4000 ljudi se u ovoj grupi dogovara kako da taj tag prebaci na nove ljude. U prevodu, kako da prevari novih 10.000 ljudi kako bi izvukli svoje dupe i profitirali. Jedva čekam da dobijem pretnje smrću iz ove Telegram grupe. I tako beskonačno. Samo što nema beskonačno ljudi. I veoma brzo će sve da se sruši. I ko je onda odgovoran i koliko je ukupno para izgubljeno? Znači, svi se maksimalno ograđuju i izbjegavaju bilo kakvu vrstu odgovornosti. Rizik je, ne zna se dokad će da traje. Požurite, ne znamo dokad će sajt da traje. Da li će ovo trajati godinu dana ili neće, ja ne znam. Svi oni cave izbjegavaju odgovornost i umanjuju rizik. Nerealno, buraz, likovi legit pričaju da reklamiraju ovaj ponzi. Izvini, ne, prvo da trajamo ponzi žemo. I kao, po zonu su, možda ćemo da skamujemo, a možda i ne. Ja ću ovde stati za svog kanala, reći ću vam, garantovat ću vam, da su veće šanse da je Jankov Gold Digger prank stvaran. Ne volim Nerin Škidove, nego Kinder Bueno Sunđer Boba. Znači, nego da ovo potraje do sledećeg meseca. I konačno, koliko para je u cirkulaciji? Ako uradimo prostu računicu, u grupi se stalno traže zamene za više 1000 evra. Uzet ću veoma nisku prosječnu investiciju od 300 evra. Znaš, neko uđe 5, neko uđe 5000 evra. 300 puta 4000 je 1.200.000 evra. Čestitam, ne deonica. Pošaljite ovo drugaru koji vas mara da ubacite pare. Što bi rekao lik iz piramidalne šeme, čujte se. Ne očekujte još ovakvih klipova, ovo sam snimio samo zato što mi ih uhvatili bukvalno na samom početku i može da se zaustavi. Hoću da pravim smešne klipa, nešto što je manje zanimljivo, ovo je iskočilo, a ja ne mogu da ne napunim čurkicu. Tako da, Patreon u opisu, približite se moje piramidi i kliknite ovde da ogledate klip u kojem vre... Dobro, bravo, mali, dobar si, znači ovo mi je skroz cool, brate, dobar si, znači ono, baš si dobar, e. Ej!